Ja sam se uvek ložio na te nekakve stvari koje na prvi pogled izgledaju stravično teške, nedokučive i nedohvatljive. Ja se uvek ložim na to da zapravo pokažem i dokažem da to nešto što je praktično nemoguće, da je i tekako moguće ukoliko imaš srce veliko ko kuća i ukoliko veruješ u to. Naravno, pod uslovom da si svestan sebe, koliko si za neku stvar taličan, odnosno nisi. Samo sebe ne smeš da lažeš.